Thank you.
Dok mi glas sveti psalam 19, stičite te Gospodu dan žalosti. Nebeskim i svima zverima poljskim, no Adamu se ne nađe pomoćnik sliča njemu i navede Bog ispunjenje sna Adama i zaspa i uze Bog jedno rebro njegovo i mesto njegovo popuni mesom i izgradi Gospod Bog rebro koje uze od Adama u ženu i dovede je Adamu i reče Adam, ovo je sada kost od kostiju mojih i telo tela moga. Ona će se nazvati žena, jer je od muža svoga uzeta. Radi toga ostavit će čovek oca svoga i mater svoju i prilepit će se ženi svojoj, bit će dvoje u jedno telo. I beku oboje nagi, Adam i žena njegova, i ne stiđehu se. A zmija beše lukavio svih životinja koje su na zemlji, koje stvori Gospod Bog i reče zmija ženi, je li rekao Bog da ne jedete sa svakog drveta koje je u raju? I reče žena zmiji, od ploda svakog drveta raja ješćemo, a od ploda drveta koje je usred raja, reče Bog, da ne jedete od njega, niti ga se dotičite, da ne umrete. I reče zmija ženi, nećete smrću umreti, jer zna Bog da u koji dan jedete od njega, otvorit će vam se oči i bit ćete kao bogovi znajući dobro i zlo. I vide žena da je drvo dobro za jelo i da je ugodno očima za viđenje i lepo za razumevanje i uzevši od ploda njegovog jede i dade mužu svome sa njom i jedoše i otvoriše im se oči oboma i poznaše da su nagi i sašiše lišće od smokve i načiniše sebi ogrtače i čuče glas Gospoda Boga, hodeće ga u raju predveče, i sakriše se Adam i žena njegova od lica Gospoda Boga usred drveća rajskoga. I pozva Gospod Boga Adama i reče njemu, Adame, gde si? I reče mu, glas tvoj, čuh gde hodiš po raju i uplaših se, jer sam nag i sakrih se. I reče mu Bog, ko ti kaza da si nag, osim ako nisi jeo drveta, od kojega ti zapovedih da jedino od njega ne jedeš? I reče Adam, žena koju si mi dao, ona mi dade od drveta i jedoh. I reče Bog ženi, zašto si to učinila? I reče žena, zmija me prevari, te jedoh. I reče Gospod Bog zmiji, što si to učinila, prokleta da si dio svih zverova zemaljskih. Na grudima svojim i na stomaku hodit ćeš i ješćeš zemlju sve dane života svoga. U neprijateljstvo ću staviti između tebe i između žene i između semena tvoga i između semena njenoga. On će ti vrebati glavu, a ti ćeš mu vrebati petu. I ženi reče, umnožavajući umnožit ću žalosti tvoje i uzdisanja tvoja, u bolovima ćeš rađati decu i k mužu tvome obraćanje tvoje i on će ti gospodariti. Adam mu reče, što si poslušao glas žene tvoje i jeo od drveta koje sam ti zapovedio da jedino od njega ne jedeš, prokleta da je zemlja u delima tvojim, u žalostima ćeš jesti od nje sve dane života tvoga, grenje i čkalj izrašćeti i ješćeš travu poljsku, u znoju lica svoga ješćeš hleb svoj, dok se ne vratiš u zemlju od koje si uzet, jer si zemlja i u zemlju ćeš otići. I nazva Adam ime ženi svoje život, jer je ona mati svih živi. Thank you.
njegovim bezdani se otvoriše, a oblaci istočiše rosu. Sine, ne prenebregavaj, no sačuvaj moj savjet i misao, da živa bude duša tvoja i blagodat bude oko vrata tvoga, i bit će ozdravljenje te u tvome i počina kostima tvojim, da hodiš sa nadom u miru svim putevima tvojim i noga tvoja ne posrne. Jer ako sediš, bit ćeš bez straha, i ako legneš, slatko ćeš spavati, i nećeš se bojati straha kad naiđe, niti napada bezbožnika kada dolaze, niti napada bezbožnika kada dolaze, jer će Gospod biti na svim putevima tvojim i utvrdit će nogu tvoju da se ne spotakneš. Ne odustaj dobro činiti, potrebi tome kada ruka tvoja ima, neka pomaže. Ne reci, kad se vratiš, navrati i sutra ću doći, ako već možeš da dobro učiniš, jer ne znaš šta će doneti sutrašnjica. Ne smišljaj zla na prijatelja svoga koji je kraj tebe i koji se uzda u tebe. Ne neprijatelju čoveku uzalud da ti ne učini neko zlo. Ne teci bruke zlih ljudi, niti poremnoj putevima njihovim, jer je nečist pred Gospodom svaki prestupnik zakona i on sa pravednima ne sedi zajedno. Prokletstvo Božije je u kućama bezbožnika, a stanovi pravednih blagosiljaju se. Gospod se gordima protivi, a smirenima daje blagodat. Thank you.
Thank you.
Oče naš, koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja i na zemlji kao i na nebu. Hleb naš nasušni daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne uvedi nas u iskušenje, nego nas izbavi od zloga. Već ne se ne duši i tela. Amin.